Joj, majmuna, kako si uspio ovo preskočiti? Međede, ona, jedan međetski. Hop, hop, aj, da li me seriješ, brate? Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Danas igramo, znači, Cogu, brat moj jest tu. Cogu, dobroveče, da li se čujemo? Po boji glasa vidite da sam primoran da snimam, znači, ovo sranje, tako da tu sam tako časnije. Tako je, brat moj, znači ne može tu, rekao Cogu, majmune, viče šta je, brat moj, rekao snimamo klip, viče važi, nije nikakav problem. Znači, BMX vs. ne pročita, ej, komu jebe mater. Ej, ti više rundi, jebote. Pa ja sam vađa kom jebe mater. Uglavnom, ljudi, znači, malo det rana igramo, svi obavezno, znači, da udarite taj subscribe button, da Šone što prije dođe do 100.000 subscribera i logično, lajkujte ovaj klip, jer zašto da ne, bože moj, Cogu, brat moj, gdje si ti, oj, gledaj, Cogu, a, oj, no, odi vamo, johoj, Cogu, majmune, op, alu, majmune, op, vidio sam tresno dole, jel, i, jel se ovo, jel sve vrijeme moram prelaz BMX-om, majke? Pa, pazi, poželjno je, ali, poželjno, mislim, je burazor, ako možeš da si ideš, onda ne moraš. Slušaj, evo, pošto sam se ja zaglavio, prosto jednostavno, znači ja idem malo pješci. Jer, česti, jes čujem auto, o ne, jebem li te u usta. Ej, za centimetar sam te promašio, znači kaj, imaš što vidiš. Nije bio ni centimetar, 100%, brat moj, 100%. Centimetar. Odi, avav, cuk, joj, kad ne pade sam od sebe, jeboli ti, oj, brat moj. Pa zato sam ja pao za tebe. Pa vidim, svaka čast, znači, svaka čast, burazer, znači, hashtag, znači, Cogu parkour majstor, bukvalno. Hashtag Cogu zašto ne snimaš. E, to, može i tu, hashtag Cogu zašto ne snimaš, na primjer, jeli. Jesse, majmune, alu, Jesse, nije konj. Nije bitno, Jesse. Ajde, dođi, zgazi me ako možeš. Aj, sad ti uđeš od tog ovna i ja ne radim ništa. Ne moram, o, brate moj. Vidio, pa. Znaš ko, oj, hoću pasti. Pa će, druže, pa ti si totalno loš u ovoj igri, meni nije jasno. Znači, aman, jedino ja ovde, realno, znači, jedini koji smo dostojni jedan drugom, znači, od protivnika smo ja i ovaj Impe Burazer, razumiješ, mislim, ne, tu priče, ne, za jebancije, mada i Cogu, brat, kad sjedni u ovi avione i tenkove, znači, ubi mali, aj zdravo. Jel ti to hoćeš da bježiš sad, materi? Tvoj tenk do ovde ne može da dobaci. Dokle? Pa, de, sam da te vidim ja, Jesse. Pa, snađi se, Jesse, međede. Od vam, nemoj bježat, Cogu. Ispod nas je voda, nemam da je pobeći bukom. Ispod nas voda. Nije voda, jeste. Oj, ne. Hop. Odi od Cogu. E, ne može da vaci. Vid materi, jebem li ti tank i materi u pičku? Cogu. Ja ću bre umreti, padnem u vodu. Dolazi vamo, gdje si ti točno? Ispod je. De, nemoj srati, gdje je ispod? Ne možeš više ispod. Pa sad će me... Jesi ti tu skočio? Aha. Materi, jesi šupak, jesi 100%. Cogu, gdje sam da te ja vidim? Uj, vidi ovo, ne možeš pucat. Aj, eto, možeš pucat. A, beg, sašvika, poginjem prije tebe. Zaklajste, Cogu. Nećeš bre pre mene, manis. Imam još samo 45 sekundi. Brat moj, moje braća, prva runda gotova. Jebi ga, Cogu je se trudio, ne znaš šta, znači, idemo na rundu broj 2. Runda broj 2, da, znači, Cogu, jesi li spreman sad? Sam mi to reci, jesi li spreman? Ne. A? Ne. Što ne, burazer? Pa ne mogu ja sa tako dobrim igračima da se pojedim. Pa realno, ima i tog, ima i tu istine od vama. Ajde, samo izađi od vama. Ajde, čekam ja tebe, burazer, od vama. Ovako, ajde, bala, nemoj... Snađemo dok se nađemo. Ho, joj, vidi ga što se okreći. Dobar, mali, dobar. Znači, imaš ti talenta, op. Brate moj, ovo je sekunda bila, znači, a? Jesi glup. Marš majmune, jedan tim, reći, šta radiš tu, si sve jedna? Dolaz vama ako smiješ, vi glupano, pa što pade? Ne znam. Ništa, sad ću ja tebe ufat bag s BMX-om, mislim sa Zentornom. Vidi ga, ajmo, pustit ću te, ajde da vidim šta će napraviti. Vidi ga, ujebijem li ti family, od vama bila. Je, znao sam da ćeš skočit ponovo, vidi mate, ako te ne ubijem... Znaš ti kurac moj. Dobar, ajmo se izbost, od vam. Odi vamo, siso. Ajde, dođi vamo. Odi vamo, avav. Odi ja tebe da nabode. Op, to je to, kraj priče, druže, nisme hitovu. Bukvalno, znači idemo na sljedeću rundu. Runda broj 3. Jeb ga za sjeno. Što ti je bilo? Što ti je, konj? Jeb ga za sjeno.
Ne, veze, Cogu mala begi nekakve prebačaje dobija, znači runda broj 3 ide Cogu u akciju, ide Šone u akciju, ne pa Cogu. Pa i ja idem u akciju, brate. A ideš da... i ti, do duše ima i tu istine. Koju si ti boju malo prije BMX-a uzao? Nemam pojma, pa jedan je koji je nije, bio. Nije, bila, ima crveni i bijeli. A crveni onda. Od vam, Cogu. Ev, gledaj sad ovo, ovo ne nigdje, brate. Sad će odmah ići pješci. Op, kad ne pade, o, već sam, mislim, pao sam. Če si ti? Here am I. Ne, nemoj me trulovat, brat mu. Ne trolam. Ne, vezi, idem ljudi, samo brzina je čudo. Ovo je zamalo, ovo je bukvalno za dlaku bilo. Od vam, od vam. Od vam. Op. Uđ. Od vam. Cogu. Vidi ga, en što pade mali, znači aj zdravo. Gledaj, ne šta, Šone, doktor, druže, kao što možete da vidite, lagano se šetamo po ovoj, ne mogu, kako Cogu da ovo nazovem burazeru, po ovoj platformi. Kita Marijanova. Da, čuti, Kita Marijanova, čut, nemoj srat bez mene. Ne znaš što da pričaš. E, ima i tog, druže, ti bi znao pričat da spavu sam 2 sata, konju jedan ludi. Od vam. Bajde, vi snimam ovo. Odi vam, šta uradi, materi? Šta je tu, neki ležići polcajac, šta je tu? Oho, jaj druže, koji troll, od vama. Op. Šta je? Odi vam, tu, odi vamo sad. Čećeš ti, Cogu, vraćaj se, majmune. Ne, zaklašite, Cogu, vrat. Zaklašite tu, a sad ću te stići, siso, sad ću te stići, jebem te u usta, od vama. Majmune! Stigni me, nauči me kako se igra. To, majmune! Ja vidi, bici si je što čite, pa sad ćeš ti, ja vidiš, od vamo stiće tebe, Šone, ne zvu se ja, odi vamo obla. Odi vamo. Ne zvu se ti, Šone. Nećeš ti sjesti tenka. Ja, evo ga izleđam i pička. Okej. Nemoj Cogu, nemoj brat. Ima kakav weapon. A sjebat ću te, jebem te usta, ne. Neću bazuku jebenu. Ne. Joj, ne. Ne, jebi se, siso. Easy, vrate, easy. Hashtag Cogu šupak, ne vezi. Šta pro, kakav pro? Hashtag Cogu, vrati se snimanju PLS. Java, ima i tog, nemoj Cogu srat materiti bez mene, znači ajmo dalje, idemo u sljedeću rundu. Evo nas buraz, moji burazeni. Tako je, evo nas u rundi broj 4, znači Cogu burazaru, da li si ti spreman možda da pogineš? Ha, šta ti misliš o tome, da li si, a? Ti meni reci. Pa odi vamo, nemoj da se sad okretu, nemoj da si igru onako, ko što ti znaš, ono baš proevski, tu mislim ono pičkasto, razumiješ, odi vamo, nemoj da te sanja. Joj majmuna, kako si uspio ovo preskočiti, međede, ona jedan međetski, hop, aj, da li me seriješ, brate, daj, nemoguće, brate, da li... E, a bukvalno sam na ivici bio, druže. Pa ču, na ivici, brate. Znači, na Marici. To siso, e sad ću ja tebe malo da maltretiram. E sad ćeš vidjeti, odeš one begi po tank, znači ne, neću tank, uzet ću druže, uzet ću, da li helikopter, do duše ne znam ja s tim let mogu bi poginut, znači uzet ću nešto, imam da te sad učini maltretiram. Učini mi usnog heli, brat. Nemoj materit, znači ti si doktor sa helijem, međutim ja nisam, komu jebe materit? Kak je vez, imaš to sam ja doktor, uzmi helije, jebiga. Cogu. Opet ti serješ bez mene, čuti. Jesse, Cogu. Jesse, Cogu. O jebem li ti family, hoćeš se uzeti, uzmi se. Aj, Cogu. Ne. Šta je sad upravo bilo? Čekaj, ne znam ko je. Ej, jebig. Vid, men, match loser piješ. I menu isto, what? Ne, veze, bit ćemo sad. Majke, metvi ćeš... A match loser, brate, gotovo. Pa i meni piše match loser. Međutim, ja sam winner, logično. Hashtag Siuk dolu u komentarima. Hashtag Šone Pro, idemo dalje, burazor. Samo jako, samo hrabro. Ništa, youtuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. I ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, obavezno lajkujte. Znači, subscribeujte se na kanal. I veliki pozdrav od Šoneta.